Junak utakmice svakako bio je Nikola Milutinović. Zaslužio je to hat-trikom. Što se tiče utakmice, otvorili smo na početku veoma brzim pogotkom i to nam je dosta omogućilo da posle igramo lakše. Mada na 1-0 za nas imali su oni isto jednu šansu, naš golman je Krsmanović odbranio. Posle smo dali isto drugi gol iz jedne ukradene lopte i ja sam prosledio u gol. Treći je stvarno bio lep, isto na vreme, kažem u 46. minutu, otišli smo na poluvreme sa 3-0. I izvanredno nam je poslužilo i mislim da smo posle drugo poluvreme rutinski doveli kraju, mada čestitam ekipi Radničkog Valja, izuzetno dobra, čvrsta ekipa, imali su samo jedan poraz pre nas, želim im sve najbolje u daljem takmičenju, a naš cilj je prvo mesto, mislim da smo sada prvi na tabeli posle ove pobede, idemo dalje, sad idemo u Mionicu, nadam se pobeda i da nastavimo niz, da budemo prvi jesenji prvaci, što nam je cilj. Ja sam dosta ispromašivao se do sada u ovoj prvi 8-9 kola, danas me poslužio šut i praktično iz jedno 4 šuta dao sam 3 pogotka. Presrećan sam i nadam se da ću i na sljedećoj utakmici postići opet pogodak i da ćemo da pobeđujemo i da budemo prvi. Gostujete u Mionici, a Ribnica je neugodna na svom terenu. Da se ne ponovi nešto slično kao u Sevojnu, kada ste imali one divne prilike, a niste uspeli da ih realizujete. Valjda je to za nauk? Pa jeste, bit će jako teško. Ja imam 2 žuta kartona, nemam pravo igranja, neću moći da igram u Mionici. Željko Cerovac je povređen, Maksimović se još nije oporavio, tako da iću uz momke Bodriću i nadam se da će moći da pobede i bez nas.